Pa čekaj, nisi sama Kao postanačkog predsjednika je dolazila. Molim vas, da vam kaže sve jedno, i pokušaj je bio da se reši na nivou stranke sve. Prema tome, to da ne pričamo dalje... Kako da se reši? Ostavkom. Znači, ili ću ti izmuditi ostavku ili ću uraditi aferu. Pa ja vam kažem, ostavlja ovo i drugu mogućnost, da je to sigurno bilo... Čekajte, šta je smisao oglašavanja u javnosti? Da se spreči dalje nasrtanje, dalje maltretiranje, dalje uznemiravanje, ili da se napakosti i da se provede osveta? Može malo samo tiše, zbog toga što uvek nadjačavate ljudi i tako ste jači, znači uopšte niste verbalno jači. Ne, ja pokušavam da vas... Prema tome, ja ne isključujem uopšte mogućnost da je to napakovano, ali napakovano na osnovu nekih činjenica koje postoje. Znači, možda čovjek ima ljudske slabosti neke. A koje su to slabosti? Pa molim vas, ako vas neko na silu ljubi, to je prosto, jednostavno, neću da okarakterišemo... Koliko neko puta može vas na silu da poljubi? Da vam kažem nešto, uopšte te žene nisu rekli da je bilo više... Može jednom iznenada, jel tako? Onda ćete mu iskopat oko, onda ćete ga ošamariti... Pa da vam kažem nešto, ne verujem baš da bi mogli da iskopam oko, recimo, nekom ko je toliki kao vi, recimo... Pa ja bi skinuo naočale i tad biste mogli. Pa da vam kažem nešto, nemojte... Pa šta to znači? Se svodite na humor, da vam kažem nešto. Pa nije to je toliko smiješno i toliko bedno režirano da izaziva odvratnost. Da vam kažem nešto, meni izaziva odvratnost način na koji razgovarate politički. Vi ste jedan čovjek koji je politiku ove zemlje sveo na cirkus. Pre svega, pamtim vas iz vremena, kad ste kablove čupali pa jest, vi ste mene zabavili, shvatate kao gledalca. Ali to uopšte nije zabavno. A šta je tu bio cirkus? Dizali ste pištolj gore ispred vlade Srbije. Prema tome, sve što ste radili, vi ste radili kao jedan cirkusan. Šta je tu cirkus? To je cirkus kada svilja napadne na ulici. Pa molim vas, vama čovjek koji priča sa vama u BK televiziji. Ok, prolije vam vodu ovako. Nije istina. Vi pomnite... Nemojte da izmišljate. Nemojte da izmišljate. Pa gledala sam emisiju. Ma niste gledali. Pa nemojte da verujete svojim očima jer vas varaju oči. Pa to je onaj vis sa mužem, molim vas, nemojte... Nije tačno. Nije me polio vodom, nego me gađao čašom. Gađao vas čašom? Ne. Čašom me gađao. Hoćem pokažem kako je bilo. Ma ima snimak. Hoćem pokažem kako je bilo. Pa slušajte, vi to možete. Ali posle može me sačekati, tamo znate koliko... Ma zašto vas? Neće vas niko. Ako vam to pričinjava zadovoljstvo, polite me vodom. Ajde. Pa nisam ja, nisam cirkuzantkinja, molim vas. Pa čekajte, šta to sad znači? Čovjek je bio iznerviran, to nije u redu. Da ste pustili njega... Ko je bio iznerviran? Gospodin Baroš. Čime? Oni što svi govorili o njemu. Šta sam govorio? Molim vas, ima postoji zapis što ste govorili. Šta sam govorio? Da decenijama on i njegov otac kao advokati neprekidno ustaške brane. Pa zato smo mi dužni kao građani da svaku vašu glupost pamtimo. To su gluposti. Čekajte, što ste došli nervozni u ovom emisiju? Nisam došla nervozna. Što ne kontrolišete izraze koje koristite? Ma, koji? Gospodine Šešelj, da vam kažem nešto, vi ste čovjek koji se ne kontroliše uopšte, ne izraze, nego pokrete, što je mnogo pasno. Ili je to možda rukama, mislim... Koje pokrete rukama? Koliko su mi prefinjeni i suptilni pokreti da je to... To je druga teorija da to nije u pitanju ne kontroliše pokrete, već naprotiv da je to strategija. Kakva? Kako da zadržati Biljanu Bilimonu u stanju? Ona je već razružena ušla u studio. To za skupštinskom govornicom, znate. Pa da vam kažem nešto, mislim, klinci se zabavljaju sjajno, ali da vam kažem, ja zaista ne nosim oružje. Klinci, kako ovo su studenti, svi vi ste mahali pištoljima, nažalost, ova deca su bila suviše mlada. Koja deca? Pa ova deca ovdje u studiju. Svatate kad neko raste, pored vas, koji maše ti pištoljima, koji idete... Ma na koga sam mahao pištolje? Pa molim vas, da ste mahali. Ma nije istina da sam mahao. Branio sam se od Rulje. Rulja je htjela da me linčuje. Kakva je Rulja? Rulja. Gospodine Šešelj, vaši omiljeni izrazi u Skupštini Srbije naročito dolaze do izraza. Da je sluga, da je strani plaćenik, da je lažovčina, da laže da mu je otac ustaša, da je pokrao, da ćete ga srediti. To je sve vokabulac koji vi nastupate u Skupštini Srbije. Može li malo Biljana da mi je... Odbrala sam ja koja kažem da, postoji verovatno... Omogući da udahnem. Pa udahnite. Evo da udahnem. Evo sad, ako je to stvarno seksualna afera u vladi Srbije. Evo, ja uopšte neću da branim Vuka Obradovića, on mi je politički protivnik i ostaće mi politički protivnik. Mi smo pripremili zahtev za izglasavanje nepovjerenja Vuku Obradoviću, samo što ga nismo predali na 10 strana, na 15 strana čak, desila se ova afera, mi smo odustali. A što ste odustali? Zato što smo mi iz političkih razloga htjeli da ga smenjujemo, a ne zbog neke izmišljene afere. Sad, kad mu režiraju, ne, nije tačno. Kad mu režiraju, evo ja ću vam reći, postoji mnogo ozbiljnija seksualna afera u vladi Srbije, sad ću vam je otkriti. Vladan Batić, ministar pravde, postavio je svoju ljubavnicu, advokaticu Oliveru Jelkić za upravnika zatvora u Sremskoj Mitrovici. Čekajte, i to nikome nije problematično. Svoju ljubavnicu je postavio za upravnika zatvora, koja nikad nije radila u zatvoru. Koja nikada nikako... Pa nije ni učinio baš neku uslugu, gospodine Šešelj. Pa nije baš neku uslugu učinio, zaista. Pa ne radi to uslugu. Ona je na televiziji izjavila da je želela to.
da je ispunjena želja. Molim vas. Čekajte, to je jedna afera o kojoj može da se razgovara. Znači, korištenje ljubavnih usluga, ko je kome pružao, ja uopšte ne ulazim u to. Ko je tu bio pasivan, ko aktivan. Da sada zaista važnije stvari ona se okoristila. Molim vas, pa čekajte. Da li vi imate na raspolaganju neku ženu kojoj je Vuk Obradović nudio ljubavne usluge, a za protiv uslugu obećavao nešto drugo? Šta, ne radi se uopšte... Ili je ucenjivao? Molim vas. Čekajte, zašto ova afera nije u prvom planu? Zašto se vlada Srbije povodom ove afere Vladana Batića nije oglasila? Znate šta, pa možda i vi imate ljubavnicu. Pa što vi ulazite u to? Pa što vi ulazite u aferu? Ja sam od uvek mislio da vi želite... Molim vas, šta ja želim? Da imate ljubavnika. A zašto vas ja asociram na neku ženu koju... Pa vidite šta je tu? Da je koji slučaj žena kao ja bila u toj situaciji? Znate kad biste meni poverovali da je neko mogu mene da napadne? Vi ste rekli pa Vilimon želela. O tome se i radi, da su koji slučaj žene manje atraktivne koji su prijavile ovo. Njima bi se verovalo. Ne, one su prilično atraktivne. Znate, ta Jelena Milenković je prilično atraktivna. Ja znam iz Narodne skupštine. Ovu Ljiljanu Nestorović ne znam ništa, ne znam da li smo se ikad zeli, ali ona na televiziji ne izgleda loše. I nemojte da dovodite u sumnju njihovu atraktivnost. Pa ja kažem da su atraktivne. One su atraktivne. Pa i zato se njima i ne veruje. One su i poželjne, nije tačno. One su u startu rekle da nije bilo nikakvog nasilja. Molim vas, da kažem ne, nije tačno. Gospodine Obradoviću, imamo li vam ovo što vas ovako brani gospodin Šešelj? Zašto su dozvolile da im se to više puta desi? Zašto nisu... Evo, izvolite na gospodin Obradović odgovoriti, molim vas. Pa neka kaže Vuk Obradović. Izvolite. Šta mi namigujete? Prema jednoj od... Jedan gospodin Šešelj maše 10 godina, mislim, pištoljima. Čime sam vama mahao? Draga gospođo Vilim. Nečim drugim, ali to... Čime, kažete ovdje pred javnosti. To je također opasno isto kao pištolj. Draga gospođo Vilim. To je opasnije od pištolja. Normalno. Draga gospođo Vilim. Samo što samo ne biste mogli pištolj može jednom da vas likvidira i gotovo. A ono drugo može više puta i svaki put se više se želi. Vi ste jedan čovjek koji uopšte u suštini svoje nije političar. Ne. Vi ste čovjek koga je vjerojatno isto tako neko platio, neću da kažem, mislim da je tačno, ali vjerojatno... Pa neko, ja ne znam ko. Vi isto tako govorite o parama, ne kažete ko. Recite ko je platio žena da govore ovako. Vi ste jednostavno sve vreme imali neku vrlo sumnjivu politiku i zavodili svoju pre svega stranku i svoje radikale... A šta je bilo sumnjivo u tome? Molim vas, bilo je sumnjivo u tome. Vaše koalicije sa SPS-om, sa Julom, u određenim trenucima. Pazite, vi ste imali čisto dobijene izbore koje niste smjeli da prijavite. Masi. Kako nisu prijavljeni? Molim vas, vi ste pristupili, pa nemojte... Molim vas, da kažem nešto, nemojte, molim vas. I šta ste uradili ušli u koaliciju? A šta je trebalo krvopoliče izazvati? Jao, šta ste vi... Ili je trebalo u koaliciju sa prozapadnim strankama? Ako ovako niste doveli do krvopoliče, vaša politika je dovela do 5. oktobra. Ma do čega je dovela? Do čega je dovela? A jes, dovela do 5. oktobra. Do 5. oktobra? Vi niste htjeli krvopoliče onda, borili ste se, imali ste istinu u rukama. A to je da kažete SPS u julu da ste jači od njih. A šta je rekao Gelbard kad je došao u Beograd? A šta je rekao Gelbard kad je tada došao u Beograd? Vi držite do Gelbardovog mišljenja. Pa čekaj, Gelbard je rekao Miloševiću protiv Šešelja su sva sredstva dozvoljena. Trebalo je da se desi pokolj na ulicama ovdje. A što im Miloševiću to niste rekli? Vi držite uopšte do mišljenja stranih ljudi. Od kojih ljudi? Gospodine Šešelj, vaš koalicioni partner, bivši predsjednik Slobodan Milošević, o vama se često pozitivno izjašnjavao kao najumeljenijim opozicionaru i tako dalje. Kada? Kao da ste omiljeni opozicionar, pa više puta, a u ostalom bili ste u koaliciji sa njim. Vi ste bili u zatvoru, gospodin Milošević je sada u zatvoru, jeste lišli da ga obiđete? A što bi ja njega obilazio kako on mene nikada nije obilazio u zatvoru? Pa tada se niste poznavali, niste bili u vlasti zajedno i delili vlast, gospodine Šešelj. Poznavali smo se. Prvo, Slobodan Milošević se nije više puta o meni pohvalno izrazio, nego samo jedno. I nije rekao da sam ali dovoljno pohvalno da se vama pravi vlast. Čekajte malo. Jednom je izjavio u intervjuu za Ilustrovanu politiku 92. godine na direktno pitanje. Čekajte, pa jednu stvar izmislite i sad je manje više da se kaže istina. Rekao je da od svih opozicionih političara najviše mene ceni jer se moja stranka ne finansira iz inostranstva i ne menjam politiku od danas do sutra. Što je i danas istina. I drugo, politički protivnik mi je oduvek bio Slobodan Milošević, u proteklih 10 godina, neprekidno. Međutim, oni koji su bili na suprotnoj strani su mnogo gori od Miloševića. Između Miloševića i Đinđića, ja ću se uvijek opredeliti za Miloševića, jer Milošević je kako tako pokušao da odbrani srpske zemlje.
A Đinđić je uvek sarađivao sa srpskim neprijateljima koji su... Ali vi uvek sa tom idejom srpske zemlje, gospodine Šešelj... Pa čekajte, ali vi ignorišete otadžbinu, vama je to svejedno, da li je Republika Srpska Krajina pod okupacijom, vi ste spremni da priznate tu okupaciju, vi ste spremni da priznate da je to sastavni deo Hrvatske. A vi ste govorili da će Knin uvek biti srpski, pa to da revidirali izjavu, kada bih mislio da Knin nikada više neće biti srpski, prestao bih da se bavim politikom. I danas ostajem pri tome. Pa da li, da više neće biti srpski, znači nije srpski. Ali će biti srpski. Pa tako ćete vi 100 godina da ostanete u politici. Pa neće trajati 100 godina što ste takav pesimista. Ja mislim da će trajati 5 do 10 godina. Nešto, vaš program je toliko jasan i on kad se slušate isto kao program i iz SPS-a i ULA, to sve mogu se prihvatiti ovako. Ali ono što radite u stvarnosti, molim vas, pa nemojte, molim vas, pa ja... Znam pouzdano da niste čitali. Vi, znate što ja čitam. Ma pratim sve što čitate i znam pouzdano da ovo niste da je problematično, gospodine Šešelj, to je da vlast u Srbiji meri se time ko koga može da uhapsi. Pa kažu da je kod vas bio problem da ste bili u vlasti, to što niste imali tu privilegiju da uhapsite. To nije tačno. Kad su srpski radikali bili na vlasti, nijedan političar nije uhapšen. I ja sam na to ponosan. Srpski radikali su spriječili usvajanje takozvanog antiterorističkog zakona, valjda se sećate toga. Svi su tvrdili iz DOS-a da ćemo mi taj zakon izglasati, jel se vi sećate, gospodine Obradoviću? Pa kad smo prvi put odbili, onda je čovjek čekao samo glume, cenkaju se, u drugom navratu će sigurno to izglasati. Ali ste zato bili hrabri da postavite kore banana i da ne kažete nikad zbog čega ste poturili drugi ljude, tuku neki ljude, a niste to vi radili. Prvo, ja nikoga nisam poturio, nemojte da prejudicirate sudski postupak. Ljudima poput vas istina ništa ne znači. A zašto? Vi jednu stvar izmislite i onda se toga držite slepo kao činjenice. Ajde, pa za koru banane. Jeste, rekao sam i opet ponavljam, kora od banane. Ali zar vam nije nekada da lažete? U istoriji srpskog pravosuđa ništa duhovitije nije bilo. A vi se divite sebi. Ja se divim sebi najčešće, pošto ne mogu da se divim tako. Da li vi zaista vaše telohranitelje duplo plaćate u odnosu na druge, s obzirom na to šta sve moraju da rade? Da bacaju... Postoji služba obezbeđenja Srpske radikalne stranke, nemam ja nikakve telohranitelje. Pa znate šta, to je, mislimo... Postoji služba obezbeđenja Srpske radikalne stranke, koja i mene prati samo onda kad imam neki javni nastup, kad se zna da ću boraviti na određenom mestu. Pa ja sam od koga koliko košta vaš telohranitelj kada mora da obavlja sve te poslove, gospodine Šešelj? Koliko košta vaš telohranitelj kada mora sve te poslove da obavlja? Da čuva džip, onaj od Vokera, pa da bacate kore kako vi kažete. Od minimalne plate žive. I oni to rade iz ljubavi prema vama? Ne iz ljubavi prema meni, nego iz ljubavi prema Srpskoj radikalnoj stranci. Spremni su život da daju, pošto vrlo često su situacije ispred Skupštine Srbije, pa... Vidjeli ste da su spremni. Naradili su se. Pa znate koliko ih još ima? Da su spremni. Nema toliko koliko ih je oko vas. Koliko? A vi ste bivša politička stranka. Bivša? Normalno. Tu ću vas razočarati, uprko s ovim naručenim aplauzima. Pa nisu naručeni, kako to naručeni kad su vaši studenti, gde su naručeni? Pa nisam ja birao publiku ovdje nego vi, nemojte Olivera, pustite vi to. Pa šta sam ja išla da ih biram? Niste vi nego Olivera. Molim vas, pa Olivera rekao da navije za mene. Za vas? A za vas svi navijaju. Ja za vas navijam, ali potajno, ne usuđujem se javno to da kažem. Samo nemojte da mi se udvarate ovako, jer to je toliko... Da vam kažem nešto. Što bojite se da ne uspijem? Vi ste čovjek koji vešto manipuliše i računate uvijek da je minus sadašnjeg režima, sadašnjih ljudi koji su na vlasti. Svaki minus pripisujete sebi kao plus, tu ste u pogrešci. Znači, vaše glasačko telo ni za jednog čoveka nije veće. Vi ste tu pravo, ali ja to ne pripisujem sebi. Jer to sve što su njihovi minusi. Kad bi ja sebi pripisao, ja bi na sljedećim izborima dobio 90% glasova. A realno ste znate da nećete dobiti. Jer oni imaju toliko minusa. Način na koji govorite sa sigurnošću će Knin biti naš, to govori o tome da vi zaista mislite povećati sljedećim izborima. Ja govorim da sam iskreni srpski patriota. A čudi me što se vi ne nadate da će Knin biti srpski. Ne nadam se jer sam vrlo rano shvatila s kim imam posla u ovoj zemlji i ko su politički... S kim imate posla? Ne odgovara vam vaš narod? Ne, obožavam svoj narod, ali mi je žao što ste ga vi vodili i vama slični. Ali vaš narod, srpski narod je zato da Knin bude srpski. Dajte, molim vas, mahali ste tim parolama i pričali o granicama koje ste... Recite, gospodine Obradović. Ovo da Vuk Obradović nikada nikome nije pretio, niti... Samo stvar da dodam. Znate, dobro je što ste me pozvali u ovu emisiju. Zašto? Da nije mene Biljana bi pregazila Vuka Obradovića u ovoj emisiji. A dobro, vi uvijek... Vi ste takva zaštita Vuku... Solidna. Morate da priznate. Da vam kažem, to mu je samo minus kod ljudi koji ga podržavaju. Što bi mu to bio minus? Pa zato što vi niste preporuka bilo kome da treba da...
Pa slušajte, vi ste... Ajmo, oni naručeni aplauzi, jel to? Da. Pa dobro, nije većina, trebalo bi da vas to zabine. Dobro. Trebalo bi da vas to zabine. Vidite sada jednu stvar. Da li vam Vuk Obradović deluje kao čovjek kome se može ono pripisati što mu pripisuju? Evo, meni ne deluje već na osnovu njegovog pojavljivanja u ovoj emisiji. Znate što je on pogrešio u svemu ovome? Kad su mu otvorili aferu? Što je počeo da se brani, da negira. Ja bih priznao i ono što se nije desilo i oni bi zašutali. Što niste posavjetovali onda, kad ste tako fini? Pa nismo bili u dobrim odnosima, nismo se mi družili, nismo se možda u životu. Pa nismo se nikada baš mnogo ni svađali, ali nismo se družili. Vaši savjeti su toliko nedragoceni ljudima da vam kažem nešto, ma koliko je Zato što verovatno nema ovu vrstu životnog iskustva. Pa naučit će. Ali to kad kaže da biste priznali, gospodine Šešelj, kaže da je vaš tim, informativni strašno radi na tome da dođe do neke afere kad ste vi u pitanju, ali nešto im se nije dalo. Koje afere? Pa nekakve slične. Pa za vas. Za mene? Pa na tom imidžu. Pa nikako da se meni otkrije neka afera. Vama je Đinđić jedini čovjek protiv kojeg ste vi bori, a znate zašto je vama on toliko smeta? Samo zato što je vlast. Ne, samo zato. Meni smeta i to je jedini čovjek koji niste mogli verbalno, na političkom nivou, da izađete na kraj. Vi ste pokazali koliko ste jaki. U stvari koliko niste jaki, to sam htjela da vam kažem. U razgovoru sa Đinđićem na televiziji Palma u Jagodini. Ajde, pregažen je bio. On. Pa pregažen je bio. Zgazio vas. Pa pregažen je bio. Pa bili ste smešni. Briso je pato s vama. Da vam kažem, ali Briso, totalno. Pa vi se niste vidjeli. Pa vi ste bili kao dete koje... Strašno. Pa vi ste samo vikali i smijali se. Pa vi znate koje je vaše oružje? Koje? Kad ljudi... Imam tajno oružje. Jel vas interesuje koje mi je tajno oružje? Vaše tajno oružje ne bih ni volila da vidim. Uplašila bih se. Sigurno biste razočarala bih se vrlo. Prema tome da vam kažem nešto. Tako veliki čovjek, ne vjerujem baš da ima mnogo tajnog oružja. Tako da u toj varijanti, vi imate jedan sistem, ajde provedavamo. Kad nemate kud i kad nemate argumente, vi se smijete ili vičete. U onom razgovoru ste vi pokazali da ste se mnogo smijali, mnogo vikali. Prema tome a Biljana i sada se smeje i viče. Vi ste kivni na mene zbog... Ne možete da me iznervirate. Da vam kažem nešto, ja bih vas. A čovjek, vi biste vrlo lako iznervirali. Ne, ja nemam namjeru da ne vjerujem gospodinu Vuku Obradoviću. Kad govorite brzinom svetlosti, pazite, kod vas je kretanje zvuka brže od kretanja svetlosti. Pa treba misliti tako brzo. Nisam baš sigurna da uvijek mislite tu. Vi mislite, vi ste inteligentni, ja to ne sporim. Hvala. Ali nije to samo u pitanju brzina mišljenja, znate. Niste ni vi ni inteligentni. To je istreniran govor. Pa nemaju svi vremena da vežbaju, gospodine Šešelj, kao vi. Pa dobro, treba da se trude. Ja sam vas jednom pitala kako on to polazi od ruke, a vi kažete, a vežbalo se to. Ja vas molim sada da pogledamo reklame. Imam dva pitanja ako možete, gospodine Šešelja. Ajde jedno. Jedno? A mogu oba brzo. Ajde brzo, dobro. Da li da pitam jedno po jedno ili možete zapamtiti oba? Ajde, zapamtit ću ja, ajde. Da li je normalno i moralno da jedan čovjek koji maše pištoljem ispred studenta, pa onda izjavi za njih da su rulja, toliko insistira da bude profesor toj rulji, odnosno da im bude roditelj. Na mene moj roditelj ne maše pištoljem. To je prvo pitanje. A drugo pitanje, mi na Pinku gledamo Simpsonove i da li ćete prestati da u Skupštini izigrate više tu seriju, odnosno da prestanete da obmanjete javnosti i da se povučete i obučite. Mislim, stvarno više nema smisla. Izvolite. Što se tiče Simpsonovim, bilo bi vam bolje da nešto drugo gledate. Ja moram da vam priznam da nijednu emisiju do sad nisam uspeo do kraja da gledam. Znači, šta čovjek gleda na televiziji, to govori o njemu. Ali znate da je... Pre svega. Simpsonove možemo da gledamo na Pinku. Pa možete. A to što vam se ne sviđa u Skupštini, možete vrlo jednostavno da izbjegnete, promijenite kanal. I vas niko ne prisiljava. Čekajte, a zašto je sam ja vama pravo da biram i da budem biran. A što ste tako žustri? Što ste tako nervozni? Ja sam vas sačekao, nisam vam jednom rečju upao u pitanja i sad vi malo čutite dok ja odgovaram na vaša pitanja ako želite odgovor. Ako ste htjeli da postavite, ne, ja nisam bio profesor na fakultetu političkih nauka, nažalost. Sad ćemo da čujemo ove pravnike. A što se tiče studenata, ja nikada nisam potezao pištolj na studente, nikad u životu. Čekajte, što ste tako nestrpljivi? Pa znate, osnovno elementarno vaspitanje stiče se u porodici, u osnovnoj školi, u srednjoj školi, pa kad se stigne na fakultet treba već neka pristojnost da se posjeduje. Nikada na studente nisam potezao. Potezao sam samo na ljulju koja je htjela da me linčuje. U toj ljulji na koju sam potezao pištolj bio izvesni Vojislav Božilović koji je osuđen na 20 godina zatvora jer je ubio prodavačicu u Zlatari u Terazijskom prolazu. I Snežana Rajšić koja je tada bila
prodekan pravnog fakulteta, bila mu je saučesnica i ona je osuđena, ne znam tačno na koju kaznu. Dobro. Studenti su na fakultetu. Kad izađu s fakulteta, oni su građani. I ne mogu biti povlašćeni u pogledu njihovog ponašanja. Gađali su me kamenjem, flašama punim vode i drugim predmetima. Pa vi hvalite time, gospodine Šešelj? Ja se hvalim jer sam bio na ispravnoj političkoj poziciji, a oni koji su tada demonstrirali pred Skupštinom bili su instrumentalizovani. Pa zar nisu birači najvažniji, gospodine Šešelj? Ne. Pazite, u pitanju je rulja. Rulja se ponovila. Ponovila se i posle 5. oktobra, ne znam tačno koji dan. Napali su me pred Skupštinom. Bilo je dovoljno da se potegne oružje 1 metar u znak upozorenja, ispali u vazduh i oni su se razbežali. Može uvek čine kukavice. Kako ne? Dobro. Rulja je jaka kad je u masi, kad je u čokoru. Dobro. Rekli ste kako ćete odgovoriti. Radikali najučestaliji za skupštinskom govornicom i pošto oni toliko veliki stručnjaci da svi oni raspravljaju o svim zakonima, ekonomski, pravnim, politički. Dobro, gospodine Šešelj, kad će da ih emancipujete malo i obrazujete da ne koriste samo 4 padeža, da počnu da koriste druge padeže? Pošto većina njih samo koristi 4 padeža, nekad i meše, pa kad će da nauče ta 4 padeža ostalo? To jednostavno nije tačno, da koriste samo 4 padeža i da većina koristi. Ima onih koji se ne mogu pohvaliti velikom pismenošću, ali oni nisu poput vas bili studenti. Znate, ima i studenata koji se ne mogu pohvaliti velikom pismenošću. I vi to znate bolje od mene. Nisu oni studenti, ima i zanatlija, ima i radnika. Kako mogu raspravljati o zakonima o ekonomiji? Mogu da raspravljaju, jer u Skupštini ne mogu da budu samo stručnjaci. U Skupštini su predstavnici naroda. Kako mogu da raspravljaju ekonomski? Zašto da ne mogu da raspravljaju? Kako oni ljudi koji ne znaju 4 padeža, ne znaju samo 4 padeža, ne traži se kvalifikacija, traži se da čovjek koji ulazi u Skupštinu ima poverenje naroda, a ne određenu kvalifikaciju, jer u tom slučaju, kad biste vi bili u pravu, u Skupštini bi mogli da budu samo ljudi s fakultetom. Ne daj mi Bože takve vlasti gde su u parlamentu samo fakultetski obrazovani ljudi. Država bi brzo propala. Ne, ja bih da se vežem na ovo, pošto gospodin Šešelj stalno priča o stranim plaćenicima, čak kad priča recimo o ljudima sa ulice koji su nezadovoljni vlašću, ja ne znam ko je taj ko bi imao toliko para da plaća te ljude. Ja sam večeras između ostalog pozvala u emisiju, to Olivera nije ni rekla, predstavljajući na kraju i pričajući o tome zašto sam pristala da dođem. Zbog toga što je povod bio upravo i to da sam sve vreme aktivno učestvovala, naravno u svim... Javnost, dozvolite Biljana, pošto govorimo o javnosti, znači i u politici u nastupu, vi ste kao javna ličnost, neko ko se bavio, imali svoj politički stav, ali koliko ja znam, vi niste bili član neke stranke i zbog toga... Koje sam potpisivala, naravno, kad se donio sramne zakon o univerzitetu... Mislim, to je bio razlog zbog čega ste vi ovdje. Jeste. I razlog je, da vam kažem i to, da niko, bar ja, nikada nisam dobila dinar ni od jedne stranke, pogotovo ne od demokratske stranke s kojom sam najčešće putovala, a to što vi stalno pričate da neko daje pare nekome, to je vaš problem generalno izgleda. Vi najlakše tako manipulišete ljudima, jer ljudima najlakše reći u besporici da svi dobiju pare za ono što pričaju, prema tome ovdje se svodi na to. Ima para u igri, sigurno, ali ima na nekom drugom nivou. Ali ne dolaze do svih učesnika. Pa ne kupuju se svi. Ne kupuju se svi, da vam kažem nešto. Prema tome, verujte da ima iskreni. Ako vam kažem da sam iskreno verovao u neke promene, da mi iskreno da se nikada niste dopadali, da program, apsolutno, to kako ste vi voljeli Srbiju, mene je jako bolelo. Prema tome, to apsolutno, mislim, shvatate, morate da razumete da ima ljudi koji se ne prodaju za pare, da ima onih koji nisu u situaciji da može neko da im plati dovoljno. Zato ja iz toj pozicije govorim o ženama, ne znajući ja da li gospodin Obradović kriv ili nije. Jednostavno sam na strani žena za koje mislim, polazići od sebe, da li bi niko mogao da mi da pare, da iznesem ono što bi neka žena iznele. Vi ste se meni uvek dopadali, ali molim samo oko para. Pitanje, gospodine Šešelj. Ja verujem da vi nikad niste dobili pare. Možda niste tražili, a možda su smatrali nema potrebni da vam daju. Međutim, u američkom kongresu su ozvaničeni podaci o $77 miliona koje je dato srpskoj opoziciji da bi promenila vlast. Soros daje takozvane nevladine organizacije, što je također jedan oblik subverzivnog delovanja. To su sve podaci koje smo saznali iz zvaničnih izveštaja zapadnih vlada i strane štampe. Nemojte to da negirate. Gospodine, vi Šešelj onda dozvolili tu mrlju da taj famozni blindirani džip koji ste vi vozili, koji je uzet od Viljama Vokera i njegove posmatračke misije, zaplenjen, pa vam MUP Srbije dodelio, pa kako ste prihvatili to? Prvo, to je džip koji je William Voker ostavio šiptarskim teroristima, a naša policija je od njih zaplenila. Pa da, to je kažemo. I taj je džip dodeljen Srpskoj radikalnoj stranci. U saobraćajnoj dozvoli je vlasnik Srpska radikalna stranka.
Pa da, ali eto, govorimo o poreklu, indirektno poreklu. Zašto bi bio infantilan? Pa nemojte, da će vođiti u džipu vidimo Walkera. To je bio izvanredan gest. Da nije bilo tog gesta, ne bismo tih dana i nedelja publiciteta uopšte imali. Koje vas vodom one žene jadnim strašno. Strašno. Morali ste da zalegnete prvi put u politici. Vi ste u politici prvi put zalegli za džip. Prvi put ste zalegli u politici za džip. Prvi put zalegao, nije ni to istina. Pa jeste, ležali ste na polu. Pa, ali to nije prvi put da sam zalegao. Ste ležali? Nije prvi put da sam ležao. A ja, više puta su vas nosili. A da, kako su me nosili još 94. kroz srpsku boku na junačkim rukama. U šatorskom krilu. 6 policajaca me nosilo ovde 10. Tamo su jači bili. Pa kad sam rekla da je bilo u Čaševu, vi ste rekli ne, nemoguće. Nije bilo u Čaševu. U šatorskom krilu. Kako, pocepao bi se čaša. Izvolite. Tatjana Đekić, Pravni fakultet. Pitanje za sve vas. Stvarno me interesuje da li je moguće da se javnost u Srbiji zamajava i obmanjuje. Pa ja ću biti i onda, ja mnogo više govorim o savezničku. Ovo pitanje za sve to je bilo što je gospođica Tatjana Đekić, jel? Za sve to je to bilo pitanje, pa da naplicu govorimo. Molim vas, dozvolite, imamo još malo vremena, izvolite. Gospodina Vuka Obradovića, zašto bi neko vas sklanjao uopšte sa mjesta na koje su vas sklonili? Srpskoj radikalnoj stranci, nego funkcionerima opštinskim. A kojim? Pa ne znam imena. Ajte, nemojte, molim vas. Ozbiljno vam kažem, evo gospodin Obradi zna da je komisiju inicirala socijaldemokratije. Pustite vi to. Dobro, polako, gospodine Šešelj, jedna jedina krivična prijava je podnešena od strane Zemunske opštine, a to je zbog zgrade magistrata u koju je uselila Srpska radikalna stranka sasvim u skladu sa zakonom, u saglasnost vlade Srbije i tako dalje. Dajte reklamu. Simpo uvek ispunjava želje. Nastavlja sa akcijom prodaje na potrošnju. Čovjek ima firmu. Čovjek koji... Pa sad ste došli na moje pozicije. Znači, zamerjate mu što ne zna da se šali, a ima seksualne afere. Ma nemojte, molim. Ja sam rekao da to ušte... Nemojte. Nemojte. Prvo, ja uz njegov karakter ne mogu da vežem takvu aferu. Mogao bi uz svoj, uz njegov ne mogu. Evo, baš ne može, gospodine Šešelj. Pa meni niko da pripiše tako nešto. Pa potrudite se, vratite nešto, gospodine Šešelj. Još sam mlad. Vrlo dugo na ovaj i onaj način u političkom životu. Znam da je politička borba... To je Galerija bez tajni. Galerija bez tajni. Ok, dobro, hvala. Gospodine Šešelj, da li vi dalje najviše volite filmove Emira Kusturice? Pa ja nisam nikad rekao da najviše volim njegove filmove, ali su mu filmovi dobri i volim da ih gledam. Mislim da su mu prvi filmovi bili kvalitetniji nego ovi kasniji. Znači, Sećaš li se Doli i Bel, po mom mišljenju i Otac na službenom putu su bili kvalitetniji od posljednjih. Po mom ukusu. Vi znate što sam ja vas to pitala? A ne znam zbog čega. Pa šta bi s onim dvobojem? Nije bilo, on je mene izazivao na dvoboj, a ja sam nudio da jedan kriminalac Lale Robija izađe mjesto njega, jer bi se ustručavao da upucam Kusturicu. Uvek sam se pitao kako se osjećao oficir Dantes koji je ubio Puškina. Jao Bože, gospodine Šešelj, svaka čast. Kao za godinu kulture priča, jel tako? Molim? Priča za godinu kulture. Zašto? Pa mislim, vrlo širokogrudo. Hvala. Pa tako je bilo prije više godina. Kratko. Modni stručnjaci često ocenjuju kako političari oblače i izgledaju se, a vama stalno nešto zameraju. I kažu da uvijek izgleda kao da idete na svadbu u Vranić. Da li vi to se oblačite prema svojim biračima? Ne. Ja se oblačim onako kako mi to najviše odgovara, kako mogu slobodno, komotno, nonšalantno da se ponašam, da ne budem uštogljen i zatim ja vodim računa da nosim odela domaće proizvodnje. Ekonomski patriotizam? Aha. Pa ne, zato što su ta... A vi ste onaj prvi maj Pirotana priča, je to? Pa zašto da ne? Nismo znali. A zašto da ne? Prvi maj Pirot proizvodi izvanredna odela. Jeste. Nekoliko tih odela sam dobio i besplatno u reklamne slike gostujući na Minimaxoviziji. Ne bi bilo loše i vama da... Toliko o mitu i korupciji. I gospodine Šešelj, radikali... Čekajte, zašto je to mito i korupcija? Nije, pa sad ću vas ja podmititi, ne brinite ništa. Radikali u svemu idu do kraja, pa kaže iz privatizacije kad su sprovodili zemlju, oni su išli do kraja. Postoji kiosk na Dunavskoj keju, čiji je broj 27Ć. Jeste preskočili neko slovo, gospodine Šešelj? 27Ć? Ć. Pitala sam i gospođu Tabaković, ona kaže, jeste, šta ćeš? Nije moglo više morano slova, A, B, V. Jesu sva slova prošla? Ne razumem pitanje. Dobro, neka. Milo nam je, gospodine Obradoviću. U kojem filmu biste vi radije igrali glavnu ulogu? Vi ste baš u duhu svoje televizije. Ko? Pa vi s tim naslovima. Sad vam ne volja ni televizija, pa nemojte. Žene vole oficire, ko to peva? A ko to peva? Pa za ne vole žene oficire. Biljana najviše voli četničke vojvode. Ali pazite, majori su svojevremeno... Jao, pa baš vas. Pa gdje ste vi na Ravnoj gori? Pa gdje ste vi na Ravnoj gori, Vuk Drašković zapalio tamo Ravnu goru, četnici sve. Nije tamo nijedan četnički vojvoda sad bio. A nije vojvoda, su bili četnici.
Pa da li su bili četnici, ja ne znam, možda ih je i bilo, ali nisam gledao. A nije nijedan vojvoda četnički. Kad su bili kod mita i korupcije pre mita, molim vas, naš generalni, vi pokajali zbog toga? Zbog čega? Zbog toga? Ne, ja žene volim i veoma poštujem. I zato ih se seća. Ali može li ste reći, ali može li ste na vašem primjeru reći da žene vole oficire? Tačno na koju kaznu. Dobro. Studenti su na fakultetu. Kad izađu s fakulteta, oni su građani. I ne mogu biti povlašćeni u pogledu njihovog ponašanja. Gađali su me kamenjem, flašama punim vode i drugim predmetima. Pa vi hvalite time, gospodine Šešelj? Ja se hvalim jer sam bio na ispravnoj političkoj poziciji, a oni koji su tada demonstrirali pred Skupštinom bili su instrumentalizovani. Pa zar nisu birači najvažniji, gospodine Šešelj? Ne, pazite, u pitanju je rulja. Rulja se ponovila. Ponovila se i posle 5. oktobra, ne znam tačno koji dan. Napali su me pred Skupštinom. Bilo je dovoljno da se potegne oružje, 1 metak u znak upozorenja ispali u vazduh i oni su se razbežali. Rulju uvek čine kukavice. Kako ne? Dobro. Rulja je jaka kad je u masi, kad je u čoporu. Dobro. Rekli ste kako ćete odgovoriti. Radikali najučestaliji za skupštinskom govornicom i pošto oni toliko veliki stručnjaci da svi oni raspravljaju o svim zakonima, ekonomski, pravnim, politički. Dobro, gospodine Šešelj, kad će da ih emancipujete malo i obrazujete da ne koriste samo 4 padeža, da počnu da koriste druge padeže? Pošto većina njih samo koristi 4 padeža, nekad i meše, pa kad će da nauče ta 4 padeža ostale? To jednostavno nije tačno, da koriste samo 4 padeža i da većina koristi. Ima onih koji se ne mogu pohvaliti velikom pismenošću, ali oni nisu poput vas bili studenti. Znate, ima i studenata koji se ne mogu pohvaliti velikom pismenošću. I vi to znate bolje od mene. Nisu oni studenti, ima i zanatlija, ima i radnika. Kako mogu raspravljati o zakonima o ekonomiji? Mogu da raspravljaju, jer u Skupštini ne mogu da budu samo stručnjaci. U Skupštini su predstavnici naroda. Kako mogu da raspravljaju ekonomski? Zašto da ne mogu da raspravljaju? Kako oni ljudi koji ne znaju 4 padeža, ne znaju samo 4 padeža, ne traži se kvalifikacija, traži se da čovjek koji ulazi u Skupštinu ima poverenje naroda, a ne određenu kvalifikaciju, jer u tom slučaju, kad biste vi bili u pravu, u Skupštini bi mogli da budu samo ljudi s fakultetom. Ne daj mi Bože takve vlasti gde su u parlamentu samo fakultetski obrazovani ljudi. Država bi brzo propala. Ja bih da se vežem na ovo, pošto gospodin Šešelj stalno priča o stranim plaćenicima, čak kad priča recimo o ljudima sa ulice koji su nezadovoljni vlašću, ja ne znam ko je taj ko bi imao toliko para da plaća te ljude. Ja sam večeras između ostalog pozvala u emisiju, to Olivera nije ni rekla, predstavljajući na kraju i pričajući o tome zašto sam prislala da dođem. Zbog toga što je povod bio upravo i to da sam sve vreme aktivno učestvovala, naravno u svim... Javnost, dozvolite Biljana, pošto govorimo o javnosti, znači i u politici u nastupu, vi ste kao javna ličnost, neko ko se bavio, imali svoj politički stav, ali koliko ja znam, vi niste bili član neke stranke i zbog toga... Peticija koju sam potpisivala, naravno, kad se donijeli sramne zakone o univerzitetu... Mislim, to je bio razlog zbog čega ste vi ovdje. Jeste. I razlog je, da vam kažem i to, da niko, bar ja, nikada nisam dobila dinar ni od jedne stranke, pogotovo ne od demokratske stranke s kojom sam najčešće putovala, a to što vi stalno pričate da neko daje pare nekome, to je vaš problem generalno izgleda. Vi najlakše tako manipulišete ljudima, jer ljudima najlakše reći u besparici da svi dobiju pare za ono što pričaju, prema tome ovdje se svodi na to. Ima para u igri, sigurno, ali ima na nekom drugom nivou. Ali ne dolaze do svih učesnika. Pa ne kupuju se svi. Ne kupuju se svi, da vam kažem nešto. Prema tome, verujte da ima iskreni. Ako vam kažem da sam iskreno verovao u neke promjene, da mi iskreno da se nikada niste dopadali, da program, apsolutno, to kako ste vi voljeli Srbiju, mene je jako bolelo. Prema tome, to apsolutno, mislim, shvatate, morate da razumete da ima ljudi koji se ne prodaju za pare, da ima onih koji nisu u situaciji da može neko da im plati dovoljno. Zato ja iz toj pozicije govorim o ženama, ne znajući ja da li gospodin Obradović kriv ili nije. Jednostavno sam na strani žena za koje mislim, polazeći od sebe, da bi niko mogao da mi da pare, da iznesem ono što bi neka žena Slovljena iznele. Vi ste se meni uvek dopadali, ali moram samo oko para. Pitanje, gospodine Šešelj. Ja verujem da vi nikad niste dobili pare. Možda niste tražili, a možda su smatrali nema potrebni da vam daju. Međutim, u američkom kongresu su ozvaničeni podaci o $77 miliona koje je dato srpskoj opoziciji da bi promenila vlast. Soros daje takozvane nevladine organizacije, što je također jedan oblik subverzivnog delovanja. To su sve podaci koje smo saznali zvaničnih izveštaja zapadnih vlada i strane štampe.
Nemojte to da negirate. Gospodine, vi Šešelj onda dozvolili tu mrlju da taj famozni blindirani džip koji ste vi, famozni blindirani džip koji ste vi vozili, koji je uzet od Viljama Vokera i njegove posmatračke misije, zaplenjen, pa vam MUP Srbije dodelio, pa kako ste vi prihvatili to? Prvo, to je džip koji je William Walker ostavio šiptarskim teroristima, a naša policija je od njih zaplenila. Pa da, to je kažemo. I taj je džip dodeljen Srpskoj radikalnoj stranci. U saobraćajnoj dozvoli je vlasnik Srpska radikalna stranka. Pa da. Vidite sada jednu stvar. Da li vam Vuk Obradović deluje kao čovjek kome se može ono pripisati što mu pripisuju? Evo, meni ne deluje već na osnovu njegovog pojavljivanja u ovoj emisiji. Znate što je on pogrešio u svemu ovome? Kad su mu otvorili aferu? Što je počeo da se brani, da negira. Ja bih priznao i ono što se nije desilo i oni bi zašutali. Što niste posavjetovali onda, kad ste tako fini? Pa nismo bili u dobrim odnosima, nismo se mi družili, nismo se možda u životu, pa nismo se nikada baš mnogo ni svađali, ali nismo se družili. Vaši savjeti su toliko nedragoceni ljudima da vam kažem nešto, ma koliko je Zato što verovatno nema ovu vrstu životnog iskustva. Pa naučit će. Naučit će. Ali to kad kaže da biste priznali, gospodine Šešelj, kaže da je vaš tim, informativni strašno radi na tome da dođe do neke afere kad ste vi u pitanju, ali nešto im se nije dalo. Koje afere? Pa nekakve slične. Pa za vas. Za mene? Pa na tom imidžu, znate. Pa nikako da se meni otkrije neka afera. Vama je Đinđić jedini čovjek protiv kojeg ste vi bori, a znate zašto je vam on toliko smeta? Samo zato što je vlast. Ne, samo zato. Meni smeta i to je jedini čovjek koji niste mogli verbalno, na političkom nivou, da izađete na kraj. Vi ste pokazali koliko ste jaki. U stvari koliko niste jaki, to sam htjela da vam kažem. U razgovoru sa Đinđićem na televiziji Palma u Jagodini. Ajde, pregažen je bio. On. Pa pregažen je bio. Zgazio vas. Pa pregažen je bio. Bili ste smešni. Brisao je pato s vama. Da vam kažem, ali brisao totalno. Pa vi se niste vidjeli. Pa vi ste bili kao dete strašno. Vi ste samo vikali i smijali se. Pa vi znate koje je vaše oružje? Koje? Imam tajno oružje. Jel da se sve koje mi je tajno oružje? Vaše tajno oružje ne bih ni volila da vidim. Uplašila bi se. Sigurno biste se razočarala bi se vrlo. Prema tome da vam kažem nešto. Tako veliki čovjek, ne vjerujem baš da ima mnogo tajnog oružja. Tako da u toj varijanti, vi imate jedan sistem, kad nemate kud i kad nemate argumente, vi se smijete ili vičete. U onom razgovoru ste vi pokazali da ste se mnogo smijali, mnogo vikali. Prema tome, a Biljana i sada se smeje i viče. Vi ste kivni na mene zbog ne možete da me iznervirate. Ja, da vam kažem nešto. I što nemate. A čovjek, vi biste vrlo lako iznervirali. Ne, ja nemam namjeru da ne vjerujem gospodinu Vuku Obradoviću. Kad govorite brzinom svetlosti, pazite, kod vas je kretanje zvuka brže od kretanja svetlosti. Pa treba misliti tako brzo. Nisam baš sigurna da uvijek mislite tu. Vi mislite, vi ste inteligentni, ja to ne sporim. Hvala. Ali nije to samo u pitanju brzina mišljenja, znate. Niste ni vi ni inteligentni. To je istreniran govor. Pa nemaju svi vremena da vežbaju, gospodine Šešelj, kao vi. Pa dobro, treba da se trude. Ja sam vas jednom pitala kako on to polazi od ruke, a vi kažete, a vežbalo se to. Ja vas molim sada da pogledamo reklame. Imam dva pitanja ako možete, gospodine Šešelja. Ajde jedno. Jedno? A mogu oba brzo. Ajde brzo, dobro. Da li da pitam jedno po jedno ili možete zapamtiti oba? Ajde, zapamtit ću ja, ajde. Da li je normalno i moralno da jedan čovjek koji maše pištoljem ispred studenata, pa onda izjavi za njih da su rulja, toliko insistira da bude profesor toj rulji, odnosno da im bude roditelj. Na mene moj roditelj ne maše pištoljem. To je prvo pitanje. A drugo pitanje, mi na Pinku gledamo Simpsonove i da li ćete prestati da u Skupštini izigrate više tu seriju, odnosno da prestanete da obmanjete javnosti i da se povučete i obučite. Mislim, stvarno više nema smisla. Izvolite. Što se tiče Simpsonovim, bilo bi vam bolje da nešto drugo gledate. Ja moram da vam priznam da ni jednu emisiju do sad nisam uspeo do kraja da gledam. Znači, šta čovjek gleda na televiziji, to govori o njemu. Ali znate da je... Pre svega. Simpsonove možemo da gledamo na Pinku. Pa možete. A to što vam se ne sviđa u Skupštini, možete vrlo jednostavno da izbjegnete, promijenite kanal. I vas niko ne prisiljava. Čekajte, a znaš što je sad ja vama... Imam pravo da biram i da budem biram. A što ste tako žustri? Što ste tako nervozni? Ja sam vas sačekao, nisam jednom rečju upao u pitanja i sad vi malo čutite dok ja odgovaram na vaša pitanja ako želite odgovor. Ako ste htjeli da postavite, ne, ja nisam bio profesor na fakultetu političkih nauka, nažalost. Sad ćemo da čujemo ove pravnike. A što se tiče studenata, ja nikada nisam potezao pištolj na studente, nikad u životu. Čekajte, što ste tako nestrpljivi? Pa znate, osnovno elementarno vaspitanje stiče se u porodici, u osnovnoj školi,
u srednjoj školi, pa kad se stigne na fakultet treba već neka pristojnost da se posjeduje. Nikada na studente nisam potezao. Potezao sam samo na ljulju koja je htjela da me linčuje. U toj ljulji na koju sam potezao pištolj bio izvesni Vojislav Božilović koji je osuđen na 20 godina zatvora jer je ubio prodavačicu u Zlatari u Terazijskom prolazu. I Snežana Rajšić koja je tada bila prodekan pravnog fakulteta, bila mu je saučesnica i ona je osuđena, ne znam, željela to, da je ispunjena želja. Molim vas, čekajte, to je jedna afera u kojoj može da se razgovara. Znači, korišćenjem ljubavnih usluga, ko je kome pružao, ja uopšte ne ulazim u to. Ko je tu bio pasivan, ko aktivan. A mislite li da sada zaista važnije stvari da nema ona se okoristila. Molim vas, pa čekajte. Da li vi imate na raspolaganju neku ženu kojoj je Vuk Obradović nudio ljubavne usluge, a za protiv uslugu obećavao nešto drugo? Ili je ucenjivao? Molim vas. Čekajte, zašto ova afera nije u prvom planu? Zašto se vlada Srbije povodom ove afere Vladana Batića nije oglasila? Znate šta, pa možda i vi imate ljubavnicu. Pa što vi ulazite u to? Pa što vi ulazite u aferu? Ja sam od uvek mislio da vi želite... Molim vas, šta ja želim? Da imate ljubavnika. A zašto vas ja asociram na neku ženu koju... Pa vidite šta je tu? Da je koji slučajem žena kao ja bila u toj situaciji? Znate kad biste meni poverovali da je neko mogu mene da napadne? Vi ste rekli pa Vilimon kad želela. O tome se i radi, da su koji slučajem žene manje atraktivne koji su prijavile ovo. Njima bi se verovalo. Ne, one su prilično atraktivne. Znate, ta Jelena Milenković je prilično atraktivna, ja znam iz Narodne skupštine. Ovu Ljiljanu Nestorović ne znam ništa, ne znam da li smo se ikad sreli, ali ona na televiziji ne izgleda loše. I nemojte da dovodite u sumnju njihovu atraktivnost. Pa ja kažem da su atraktivne. One su atraktivne. Pa i zato se njima i ne veruje. One su i poželjne, nije tačno. One su u startu rekle da nije bilo nikakvog nasilja. Molim vas, da kažem ne. Gospodine Obradoviću, imamo li vam ovo što vas ovako brani gospodin Šešelj? Zašto su dozvolile da im se to više puta desi? Zašto nisu... Evo, izvolite neka gospodin Obradović odgovori, molim vas. Pa neka kaže Vuk Obradović. Izvolite. Šta mi namigujete? Prema jednoj od... Jedan gospodin Šešelj naše 10 godina, mislim, pištoljima... Čime sam vama mahao? Draga gospođo Nečim drugim, ali to... Čime, kažete ovdje pred javnosti. To je također opasno isto kao pištolj. Draga gospođo Vilimon. To je opasnije od pištolja. Normalno. Draga gospođo Vilimon. Samo što sa mnom ne vidite... Pištolj može jednom da vas likvidira i gotovo. A ono drugo može više puta i svaki put se više želi. Vi ste jedan čovjek koji uopšte u suštini svoje nije političar. Ne. Vi ste čovjek koga je vjerojatno isto tako neko platio, neću da kažem, mislim da je tačno, ali vjerojatno... Pa neko, ja ne znam ko. Vi isto tako govorite o parama, ne kažete ko. Recite ko je platio žena da govore ovako. Vi ste jednostavno sve vreme imali neku vrlo sumnjivu politiku i zavodili svoju pre svega stranku i svoje radikale... A šta je bilo sumnjivo u tome? Molim vas, bilo je sumnjivo u tome. Vaše koalicije sa SPS-om, sa Julom, u određenim trenucima. Pazite, vi ste imali čisto dobijene izbore koje niste smjeli da prijavite. Masi. Kako nisu prijavili? Molim vas, vi ste pristupili, pa nemojte... Molim vas, da kažem nešto, nemojte, molim vas. I šta ste uradili u koaliciju? A šta je trebalo krvopoliče izazvati? Jao, šta ste vi... Ili je trebalo u koaliciju sa prozapadnim strankama? Ako ovako niste doveli do krvopoliče, vaša politika je dovela do 5. oktobra. Ma do čega je dovela? Do čega je dovela? A jes, dovela do 5. oktobra. Do 5. oktobra? Vi niste htjeli krvopoliče onda, borili ste se, imali ste istinu u rukama. A to je da kažete SPS u junu da ste jači od njih. A šta je rekao Gelbard kad je došao u Beograd? A šta je rekao Gelbard kad je tada došao u Beograd? Uopšte vi držite do Gelbardovog mišljenja. Pa čekaj, Gelbard je rekao Miloševiću protiv Šešelja su sva sredstva dozvoljena. Trebalo je da se desi pokolj na ulicama ovdje. A što im Miloševiću sve niste rekli? Jer vi držite uopšte do mišljenja stranih ljudi. Od kojih ljudi? Gospodine Šešelj, vaš koalicijni partner, bivši predsjednik Slobodan Milošević, o vama se često pozitivno izjašnjavao kao najomiljenijem opozicionaru i tako dalje. Kada? Kao da ste omiljeni opozicionar, pa više puta, a u ostalom bili ste u koaliciji sa njim. Vi ste bili u zatvoru, gospodin Milošević je sada u zatvoru, jeste lišli da ga obiđete? A što bi ja njega obilazio kada od mene nikada nije obilazio u zatvoru? Pa tada se niste poznavali, niste bili u vlasti zajedno i delili vlast, gospodine Šešelj. Poznavali smo se. Prvo, Slobodan Milošević se nije više puta o meni pohvalno izrazio, nego samo jednom. I nije rekao da sam ali dovoljno pohvalno da se vama pravi vlast. Čekajte malo. Jednom je izjavio u intervjuu za Ilustrovanu politiku 1992. godine na direktno pitanje. Čekajte, pa jednu stvar izmislite i sad je manje više da se kaže istina. Rekao je da od svih opozicijonih političara najviše mene ceni jer se moja stranka ne finansira iz inostranstva i ne menjam politiku od danas do sutra. Što je i danas istina.
I drugo, politički protivnik mi je oduvek bio Slobodan Milošević, u proteklih 10 godina, neprekidno. A kako to niste rekao da sa njim idete u koaliciju? Oni koji su bili na suprotnoj strani su mnogo gori od Miloševića. Između Miloševića i Đinđića, ja ću se uvijek opredeliti za Miloševića, jer Milošević je kako tako pokušao da odbrani srpske zemlje. A Đinđić je uvijek sarađivao sa srpskim neprijateljima koji su... Ali vi uvijek sa tom idejom srpske zemlje koje godine... Pa čekaj, nisi sam... Kao stranačkog predsjednika je dolazila. Molim vas, da vam kaže sve jedno, pokušaj je bio da se reši na nivou stranke sve. Prema tome, to da ne pričamo dalje... Kako da se reši? Ostavkom. Znači, ili ću ti iznuditi ostavku ili ću uraditi aferu. Ja vam kažem, ostavlja ovo i drugu mogućnost, da je to sigurno bilo... Čekajte, šta je smisao oglašavanja u javnosti? Da se spreči dalje nasrtanje, dalje maltretiranje, dalje uznemiravanje ili da se napakosti i da se provede osveta? Može malo samo tiše zbog toga što uvijek nadjačavate ljudi i tako ste jači, znači uopšte niste verbalno jači. Ne, ja pokušavam da vas... Prema tome, ja ne isključujem uopšte mogućnost da je to napakovano, ali napakovano na osnovu nekih činjenica koje postoje. Znači možda čovjek ima ljudske slabosti neke. A koje su to slabosti? Pa molim vas, ako vas neko na silu ljubi, to je prosto jednostavno neću da okarakterišemo se... Koliko neko puta može vas na silu da poljubi? Da vam kažem nešto, uopšte te žene nisu rekli da je bilo... Može jednom iznenada, jel tako? Onda ćete mu iskopat oko, onda ćete ga ošamariti. Pa da vam kažem nešto, ne verujem baš da bi mogli iskopam oko recimo nekom ko je toliki kao vi, recimo... Pa ja bi skinuo naočale i tad biste mogli. Pa da vam kažem nešto, nemojte... Pa šta to znači? Na humor, da vam kažem nešto. Pa nije to je toliko smiješno i toliko bedno režirano, vi ste ovih godina svih, koliko da izaziva odvratnost. Da vam kažem nešto, meni izaziva odvratnost, način na koji razgovarate politički. Vi ste jedan čovjek koji je politiku ove zemlje sveo na cirkus. Pre svega, pamtim vas iz vremena, kad ste kablove čupali pa jeste, vi ste mene zabavili, shvatate kao gledalca, ali to uopšte nije zabavno. Šta je tu bio cirkus? Dizali ste pištolj gore ispred Vlade Srbije. Prema tome, sve što ste radili, vi ste radili kao jedan cirkusan. Šta je tu cirkus? To je cirkus kada Svilja napadne na ulici. Pa molim vas, vama čovjek koji priča sa vama u BK televiziji. Ok, prolije vam vodu ovako. Nije istina. Vi pomnite... Nemojte da izmišljate. Nemojte da izmišljate. Pa gledala sam emisiju. Ma niste gledali. Pa nemojte da verujete svojim očima jer vas varaju oči. Pa to je onaj vid sa mužem, molim vas, nemojte... Nije tačno. Nije me polio vodom, nego me gađao čašom. Gađao vas čašom? Ne. Hoćem pokažem kako je bilo. Ma ima snimak. Hoćem pokažem kako je bilo. Pa slušajte, vi to možete. Ali posle može me sačekati, tamo znate koliko... Ma zašto vas? Neće vas niko. Ako vam to pričinjava zadovoljstvo, polite me vodom. Ajde. Pa nisam ja, nisam cirkuzantkinja, molim vas. Pa čekajte, šta to sad znači? Čovjek je bio iznerviran, to nije u redu. Da ste pustili njega... Ko je bio iznerviran? Gospodin Baroš. Čime? Oni što svi govori o njemu. Šta sam govorio? Molim vas, postoji zapis što ste govorio. Šta sam govorio? Da decenijama on i njegov otac kao advokati neprekidno ustaše brane. Pa zato što smo mi dužni kao građani da svaku vašu glupost pamtimo. To su gluposti. Čekajte, što ste došli nervozni u ovom emisiju? Nisam došla nervozna. Što ne kontrolišete izraze koje koristite? Ma, koji izraze? Gospodine Šešelj, da vam kažem nešto, vi ste čovjek koji se ne kontroliše uopšte, ne izraze, nego pokrete, što je mnogo pasno. Ili je to možda rukama, mislim... Ko je pokrete rukama? Koliko su i prefinjeni i suptilni pokreti da je to? Postoji druga teorija da to nije u pitanju ne kontroliše pokrete, već naprotiv da je to strategija. Kakva? Kako da se užati Biljanu Bilimonu u stanju? Ne. Ona je već razlužena ušla u studio. To za skupštinskom govornicom, znate. Pa da vam kažem nešto, mislim, ti ste zabavili sjajno, ali da vam kažem, ja zaista ne nosim oružje. Ovo su studenti svi vi ste mahali pištoljima, nažalost, ova deca su bila suviše mlada. Pa ova deca ovdje u studiju. Shvatate kad neko raste pored vas, koji maše ti pištoljima, koji idete... Ma na koga sam mahao pištoljem? Pa molim vas, ma nije istina da sam mahao. Branio sam se od Ljulje. Ljulja je htjela da me linčuje. Kakva je Rulja? Ljulja. Gospodine Šešelj, vaši omiljeni izrazi u Skupštini Srbije naročito dolaze do izraza. Da je sluga, da je strani plaćenik, da je lažovčina, da laže da mu je otac ustaša, da je pokrao, da ćete ga srediti. To je sve vokabular koji vi nastupate u Skupštini Srbije. Može li malo Biljana da mi... Odbrala sam ja koja kažem da, postoji verovatno... Omogući da udahnem. Pa udahni. Evo da udahnem. Evo sad, ako je to stvarno seksualna afera u vladi Srbije. Evo, ja uopšte neću da branim Vuka Obradovića, on mi je politički protivnik i ostaće mi politički protivnik. Mi smo pripremili zahtev za izglasavanje nepovjerenja Vuku Obradoviću, samo što ga nismo predali na 10 strana, na 15 strana čak, desila se ova afera, mi smo odustali. A što ste odustali? Zato što smo mi iz političkih razloga htjeli da ga smenjujemo, a ne zbog neke izmišljene afere. Sad, kad mu režiraju, ne, nije tačno. Kad mu režiraju, evo ja ću vam reći, postoji mnogo ozbiljnija seksualna afera u vladi Srbije, sad ću vam je otkriti. Vladan Batić.
Ministar pravde postavio je svoju ljubavnicu, advokaticu Oliveru Jelkić za upravnika zatvora u Sremskoj Mitrovici. Čekajte, i to nikome nije problematično. Svoju ljubavnicu je postavio za upravnika zatvora, koja nikad nije radila u zatvoru. Koja nikada nikako... Pa nije ni učinio baš neku uslugu, gospodine Šešelj. Pa nije baš neku uslugu učinio, zaista. Pa ne radi to uslugu. Ona je na televiziji izjavila da je... Pa čekajte, ali vi ignorišete otadžbinu, vama je to svejedno, da li je Republika Srpska krajina pod okupacijom, vi ste spremni da priznate tu okupaciju, vi ste spremni da priznate da je to sastavni deo Hrvatske. A vi ste govorili da će Knin uvek biti srpski, pa to da revidirali izjavu, kada bih mislio da Knin nikada više neće biti srpski, prestao bih da se bavim politikom. I danas ostajem pri tome. Pa da li, da više neće biti srpski, znači nije srpski. Ali će biti srpski. Pa tako ćete vi 100 godina da ostanete u politici, gospodine Šešelj. Pa neće trajati 100 godina što ste takav pesimista. Ja mislim da će trajati 5 do 10 godina. Nešto, vaš program je toliko jasan i on kad se slušate isto kao program i SPS-a i ULA, to sve mogu se prihvatiti ovako. Ali ono što radite u stvarnosti, molim vas, pa nemojte, molim vas, pa ja... Znam pouzdano da niste čitali. Vi, znate što ja čitam. Naplatim sve što čitate i znam pouzdano da ovo niste čitali. Ono što mnogi govorili da je problematično, gospodine Šešelj, to je da vlast u Srbiji meri se time ko koga može da uhapsi. Pa kažu da je kod vas bio problem da ste bili u vlasti, to što niste imali tu privilegiju da uhapsite. To nije tačno. Kad su srpski radikali bili na vlasti, nijedan političar nije uhapšen. I ja sam na to ponosan. Srpski radikali su spriječili usvajanje takozvanog antiterorističkog zakona, valjda se sećate toga. Svi su tvrdili iz DOS-a da ćemo mi taj zakon izglasati, jel se vi sećate, gospodine Obradoviću? Pa kad smo prvi put odbili, onda je čovjek čekao samo glume, cenkaju se, u drugom navratu će sigurno to izglasati. A ste zato bili hrabri da postavite kore banana i da ne kažete nikad zbog čega ste poturili drugi ljude, tuku neke ljude, a niste to vi radili? Prvo, ja nikoga nisam poturio, nemojte da prejudicirate sudski postupak. Ljudima poput vas istina ništa ne znači. A zašto? Vi jednu stvar izmislite i onda se toga držite slepo kao činjenice. Pa za koru banane. Jeste, rekao sam i opet ponavljam, kora od banane. Ali zar vam nije nekako da lažete? U istoriji srpskog pravosuđa ništa duhovitije nije bilo. A vi se divite sebi? Ja se divim sebi najčešće, pošto ne mogu da se divim tako. Da li vi zaista vaše telohranitelje duplo plaćate u odnosu na druge, s obzirom na to šta sve moraju da rade? Da bacaju... Postoji služba obezbeđenja Srpske radikalne stranke, nemam ja nikakve telohranitelje. Pa znate šta, to je, mislimo... Postoji služba obezbeđenja Srpske radikalne stranke, koja i mene prati samo onda kad imam neki javni nastup, kad se zna da ću boraviti na određenom mestu. Pa ja sam htjela, koliko košta vaš telohranitelj kada mora da obavlja sve te poslove, gospodine Šešelj? Koliko košta vaš telohranitelj kada mora sve te poslove da obavlja? Da čuva džip, onaj od vokera, pa da bacate kore kako vi kažete i to? Od minimalne plate žive. I oni to rade iz ljubavi prema vama? Ne iz ljubavi prema meni, nego iz ljubavi prema Srpskoj radikalnoj stranci. Spremni su život da daju, pošto vrlo često su situacije ispred Skupštine Srbije, pa... Vidjeli ste da su spremni. Naradili su se. Pa znate koliko ih još ima? Tamo toliko koliko ih je oko vas. Koliko? A vi ste bivša politička stranka. Bivša? Normalno. Tu ću vas razočarati, uprko s ovim naručenim aplauzima. Pa nisu naručeni, kako to naručeni kad su vaši studenti, gdje su naručeni? Pa nisam ja birao publiku ovdje nego vi, nemojte Olivera, pustite vi to. Pa šta sam ja išla da ih biram? Niste vi nego Olivera. Molim vas, pa Olivera rekao da navije za mene. Za vas? A za vas svi navijaju. Ja za vas navijam, ali potajno, ne usuđujem se javno to da kažem. Samo nemojte da mi se udvarate ovako, jer to je toliko... Da vam kažem nešto. To bojite se da ne uspijem. Vi ste čovjek koji vešto manipuliše i računate uvek da je minus sadašnjeg režima, sadašnjih ljudi koji su na vlasti. Svaki minus pripisujete sebi kao plus, tu ste u pogrešci. Znači, vaše glasačko telo ni za jednog čoveka nije veće. Vi ste tu pravo, ali ja to ne pripisujem sebi. Jer to sve što su njihovi minusi. Kad bi ja sebi pripisao, ja bi na sljedećim izborima dobio 90% glasova. A realiste znate da nećete dobiti. Jer oni imaju toliko minusa. Način na koji govorite sa sigurnošću će Knin biti naš. To govori o tome da vi zaista mislite povećati sljedećim izborima. Ja govorim da sam iskreni srpski patriota. A čudi me što se vi ne nadate da će Knin biti srpski. Ne nadam se jer sam vrlo rano shvatila s kim imam posla u ovoj zemlji i ko su politički... S kim imate posla? Ne odgovara vam vaš narod? Ne, obožavam svoj narod, ali mi je žao što ste ga vi vodili i vama slični. Ali vaš narod, srpski narod je
za to da Knin bude srpski. Dajte, molim vas, mahali ste tim parolama i pričali o granicama koje ste... Recite, gospodine Obradović. Ovo da Vuk Obradović nikada nikome nije pretio, niti... Samo stvar da dodam. Znate, dobro je što ste me pozvali u ovu emisiju. Zašto? Da nije mene Biljana bi pregazila Vuka Obradovića u ovoj emisiji. Pa dobro, vi uvijek... Vi ste takva zaštita Vuku... Pa solidna. Morate da priznate. Da vam kažem, to mu je samo minus kod ljudi koji ga podržavaju. Što bi mu to bio minus? Pa zato što vi niste preporuka bilo kome da treba da... Pa slušajte, vi ste... Ajmo, oni naručeni aplauzi, jel to? Da. Pa dobro, nije većina, trebalo bi da vas to zabrine. Dobro. Trebalo bi da vas to